Veliki pozdrav svima koji su došli u moj novi klip na mom YouTube kanalu. Naravno kako ću vam pokazati još jedan tutorial, to jest za čime editim klipove preko video, pa video editera. Naravno editim klipove preko mog računara, to jest PC-a. Ovo je veoma efikasan video editor. I da pređemo odmah na stvar. Kada uđete u program, to jest ovaj video editor, imate dve trake, jedna je za video, a druga je za audio. Naime, vi možete produžiti ove trake, to je dodati još nekoliko traka. Tu idete na opciju, to jest na ovu crticu pored ovog oka i automatski vam se doda još jedna traka. Također je tako sa audio snimkom. Naravno, kada vi želite da prevučete, to jest da prevučete neki snimak na platno za video ili audio i prvo ga editovati pa potom ga renderovati, idete na opciju Open, to jest otvoriti u gornjem levom uglu kada uđete u ovaj program i Ocrtavaju se svi vaši audio snimci i video snimci, naravno na vašem računaru. Ja ću sada prevući na traci Modern Combata i da vam pokažem kako to sve funkcioniše. Evo, mi smo ga prevukli. Znači, mi smo prevukli jedan video klip na traku za video i ocrta nam se, taj video nam se ocrta na traci za audio, pošto logično taj video ima i zvuk. Vi imate ovu kazaljku za premotavanje video klipa i dalje. Tu kazaljku možete prevući od jednog dela do drugog dela. Kada prevučete, to što vam ostane plavo, vi to možete izbrisati ili saseći. Naime, to je dobro ako želite da isečete neki deo iz vašeg klipa. Pa samo prevučite od jednog dela, odakle želite da isečete, pa do dela do koga želite da isečete. Kada vam se to plavo ovako pojavi, vi idete samo idete na desni klik i delete. I vi ste to obrisali, to jest video ste skratili. Imate opciju da sačuvate projekat. Ako nemate vremena da klip renderujete odmah, vi možete da ga sačuvate pa da ga potom posle editujete. Idete samo Save Project, pa vam se kako želite vam se zove ime ovog fajla koji želite da sačuvate i idete samo sačuvaj i ono će vam se sačuvati. Export video vam je da se renderuje klip ili kada ga izeditujete, idete na opciju da želite da bude video fajl i da se sačuva na vašem računaru, znači na nikakvim diskovima, da se uploaduje na YouTube, samo se sačuva na vašem računaru. Imate ovdje opciju u kom formatu želite da vam se sačuva, to jest renderuje i u kojoj rezoluciji. Onda možete davati fajlove, kao na primjer slike. Na već postojeći video vi možete dodati još jedan video ili još jednu sliku. Samo morate da ih nađete, to vam se iz kog foldera želite da izvučete sliku i tako dalje. Evo, ovu sliku ćemo staviti ovdje. I ona vam se pojavi na vašem desktopu, to jest pojavi vam se na videu u vreme koje ste stavili. Onda možete dodavati tekst, što je manje bitno. Jedino kod ovog programa mi se ne sviđa kako se dodaje tekst, nekako mi izgleda mnogo ružno, ali imate od opciju u kom formatu želite da vam bude tekst i preko kakvih slova želite da vam tekst bude napisan na vašem videu tokom reprodukcije. Onda možete snimati ovdje, naravno preko ovog programa možete snimati i video, to je svoj facecam ili face reveal ili svoj lik ili bilo šta, ako ste povezani na web kameru. Onda možete screenshotovati, idete na capture screenshot i idete start timer. I za 5 sekundi će vam se desktop, to jest vaš računar uslikati i učitati slika ovdje. Onda možete snimati audio, ja ovdje snimam audio i možete snimati vašu pozadinu, to jest možete, ovaj program ima opciju screen recordera. Naravno vi imate neke video efekte, da zoomirate klip i tako dalje.
Ako želite da editujete klip u više traka, to jest oko 4-5 traka, idete na opciju Clips i tamo imate, ali nije vam potrebno, ja uvijek editujem u 2 trake, tako da. Onda imate još neke zanimljive opcije, ja bih vam predložio da bolje sami to sve istražite jer je vrlo zanimljivo i tako dalje. Znači ljudi, šta bi još mogao da vam pokažem, naravno ako ima neki nejasnoća pišite mi u komentaru kako bi vam pomogao. I napred da kažem da ovaj video nije sponzorisan, da me ne biste smarali. Uskoro će biti jedan sponzorisani video, to je snimit ću klip o Gearbestu, naime sve u svoje vreme, dobit ću neki popust i tako dalje. Naravno ovdje imate i muziku, ali ja bi vam ne bi preporučivao da skinete, to jest dodate muziku iz ovog programa jer ne znamo da li je pouzdano pa lako možete dobiti copyright. Ja sam iskreno u jednom klipu iskoristio muziku iz ovog programa, ali mi nije stiglo nikakvo obaveštenje što se tiče upozorenja, ali nema veze ljudi. Onda ako želite neki deo da skratite, a taj deo je jako mali i ne možete ga skratiti, vi možete traku da uvećate. Evo. I to vam se bukvalno na mini delove skraćuje, to jest uvećava i vi možete tako skraćivati. Ljudi, ovo je veoma efikasan video maker, svima bi ga preporučio. Iskreno vam kažem, meni je ovo bolji od Sony Vegasa, ikako nikad nisam koristio. Možda se varam, ali ljudi, tako mi izgleda. Ovo je bio veoma kratak klip, ljudi, ako vam se sviđa ostavite like, share, subscribe. I to je bilo to što se tiče ovog klipa. Ništa, vidimo se u sljedećem klipu, veliki pozdrav, peace.